Pite Guaranu No Sleep. To je novo pakovanje, brale, novo. Pronađi kod ispod otvarača, poseti www.guarana.rs i osvoji najgotivnije poklone. Mobilni, laptop, kompjuter, biciklo i majica. Eto, ovo je nagradna igra Guarana. No sleep. Pronađi kod ispod otvarača, brale, www.guarana.rs. Guarana, pijte Guaranu, brale. Ona je energetsko piće za devojke i mladiće. Brale.